što je koleginica rekla za činjenicu. Ja ću vam kažem jednu činjenicu koja bi tog nišlju malo sve. 1928. godine u vladi, kratskoj vladi Dragiše Cvetkovića je dvojica Roma odbornika bilo tada u Skupštini grada. Možete misliti taj stepen demokratije 1928. godine u Nišu. To su bila dvojica trgovca Roma, koja nisu bila, čak mislim da tada taj stepen političkog kvaliteta kad nije bio toliko utreniran da je moglo da se manipuliše Romom. Nego da je to plod te neke lokalne demokratije. I to je činjenica. A to ovaj naš sugrađanin, to što se on pravi malo blesav, nije činjenica, to je rasizam. Lokalna demokratija u Nišu je tema sa kojom bi mi mogli danas, kada se u mnogim mestima i gradovima obeležava ta nedelja lokalne demokratije, da Niš bude primer dobre prakse. Dakle, 1928. dvojica Roma. Da li je bilo u Strasburgu, Kjernu, Ženevi, Londonu, bilo gde tada u Evropi, dvojica Roma u lokalnom parlamentu, bilo koje opštine, nije bilo provereno se. Nije bilo provereno se. Hoću da vam kažem da ovu temu mi možemo sasvim drugim očima da gledamo. Lokalna demokratija u Nišu kroz diskurs Roma je prava tema. Zapravo, jedna može da bude antiteza jednom stereotipu da smo mi diskriminatori, ubice i tako dalje. Naravno da je bilo ubica i oni su tamo gde treba. I imamo diskriminatore, imamo rasiste, imamo ekstremizam prema Romima, imamo skinheadce, ali je to pojava, to nije stanje.